Gospodine Ćiriću, ajde da čujemo šta nas čeka kada je Dom kulture u pitanju u toku ovog leta. Jeste li pripremili bogat program kao i prethodnih godina, na šta ste, verujem, navikli Piroćanci? Pa ja se nadam da smo zaista navikli prethodnih godina naše sugrađane da tokom leta Dom kulture zaista učestvuje sa dosta interesantnih programa. Naravno, ono što je dobro, ne, svakako nećemo menjati, tako da ćemo i ove godine krenuti, to mogu da kažem, 28. juna, uveč oko 20 sati, ovde na trgu bit će naravno folklorni deo, odnosno ne samo folklorni deo, nego sve sekcije Doma kulture će se predstaviti ovde na trgu. Ranije smo počinjeli otprilike negde 1. jula, sad smo rešili da bude to na Vidovdan. Posle toga ćemo imati nekoliko dečijih predstava, imat ćemo sajam knjiga, Međunarodni folklorni festival, dva koncerta bi trebalo da imamo, veća, da kažem, nekoliko manjih koncerata, koncert klasične muzike, tako da mislim da će ovako, što se Doma kulture tiče, i ovo leto biti interesantno. Naravno da ne zaboravim, i imat ćemo i nekoliko bioskopskih predstava, ima tu par filmova koji su, jedan koji, za koji su naši sugrađani iskazali interesovanje da se pogleda, tako da ćemo ga pustiti, jedan koji je izazvao dosta interesovanja ranije kad se prikazivao, jedan crtani film, tako da kažem, bit će zaista interesantno o tokom leta kad je Dom kulture u pitanju. Kada je folklorni festival u pitanju, ogromno interesovanje vlada i ja pretpostavljam da su vam pripreme u toku. Neke stvari su još uvek neizvesne, ali eto, možemo li da očekujemo spektakl i ove godine? Pa mi se nadamo da, naravno, kad nešto organizujemo svakako, da se nadamo da će i to biti na nekom višem nivou nego što je bilo prethodnih godina. Trebalo bi da bude i ove godine interesantno. Nažalost, ove godine nećemo imati onim preko okeanske države. Još uvijek postoji mogućnost da stigne jedna, ali vidjet ćemo kako će se odvijati do kraja, ali svakako će biti interesantno za naše sugrađane, bit će nekih 6 ansambala, tako da vjerujem da će ta 4 dana kad je folklorni festival u pitanju svakako biti interesantno. U kom periodu je predviđen da se održi? Od 7. do 11. odnosno do 10. uveče avgusta. To je već tradicionalno, pošto posle našeg festivala ide festival u Sremskoj Mitrovici, posle toga ide u, ne znam, u Subotici, tako da smo, bukvalno smo obrežili, tako da bi mogli i ovi koji dolaze, pogotovo iz tih preko okeanskih zemalja, ansambli da povežu više festivala u Srbiji.